To ti nije jasno. Prvo i prvo, nemoj tako sa mnom da razgovaraš, nisam ti ja Švaba. A drugo, reci ti meni, stari druže, jel ti imaš nešto protiv mene? Imam. Ludeo si, brazer. Odlepio si. Dolaziš mi tu s nekim idejama kao da si non-stop drogiran. Mašaš tu milionima, telefonima, wellnessima, kurcima, palcima, onda ajde ti eksepčino tamo neku selendru, vadi moja govna, vodi moje poslove. Kaki bre poslovi, kaka baranda, da li si bre ti normalan, nemoj da me zajebaš. Ćeš da poludim, te oteram u tri pičke materijale, to ćeš? Pa oteraj me, otero si me već 100 puta bre, pičko jedna bre. Umiljevam ti se oko nogu ko džukela neka. Ajmo aco na fuka, ajmo aco na ćepi, ajmo na pičke, ajmo ovo, ajmo ono. A ti me odjebaš ko da sam ti smrtni neprijatelj, bre. Ulizao si se onom malom, jedeš mu iz ruke, bre, a nemaš vremena za prave prijatelje, bre. Pa bio sam ti ko brat, bre, mamu ti jebem. Ko brat. Zajedno smo odrastali, bre. Ti si mi jedini ortak koji mi ostao. A samo me odjebavaš, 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 ko zadnju slinu me odjebavaš, bre. Pa zašto majku mu jebem, zašto, jel mora tako? Život sam ti spasao, kreteno jedan. Dobro, mislim, nije bitno sad to. I ti si meni 100 puta pomogao u životu, ali... Jebe se meni i za dug, i za pare, i za tebe, i za Švabu. Mislim, samo mi reci, ako hoćeš da me odjebeš, ako sam ti dosadio, ako ti više ne trebam, da znam na čemu sam, razumeš? Neću budem pacov, razumeš? Neću više da jajarim, da kupim tuđe otpatke, da se klanjam nekim nosanjama, kurcima, palcima, bre. Hoću da uletim u lovu i da ih sve razjebem, razumeš? A ti si mi brat i trebaš mi, ako hoćeš. Ako nećeš, jebi se. Eno ti, kukaj, plači, obesi se. Eno ti, mali Švaba, pa valjajte te vaše parfeme po školi za 2 banke, boli me uvo. Šta ti kaže? Nisam dobar. Nisam, brate, nekako. Vrati me neki kurac sa svih strana. Depresija. Ne znam šta mi je. Depresija. Pa svi smo mi u depresiji, burazeru, bre. Pa pogledaj mene, bre. Pa ja sam živa depresija, bre. Vidi na šta sam se napravio, bre. Živ sam se depresimirao. Nije ni bitno, ajde. Samo mi reci na čemu sam, da znam, jebiga. Jel mi čuvaš leđe ili ne? Dužao sam ti lovu. I više od toga. Život sam ti dužao. Nisam to zaboravio. Ali ovo ne mogu. U selo, brate, ne idem. Pošteno. Dobro, druže, ako je tako. Onda znajte ti i tvoj pajtos da vam je rok istekao. I sutra hoću da vidim lovu i onaj stari i novi dug i sve to lepo zapakovano u belu kovertu. I nemojte slučajno u sitnim apoenima da vam ih ne bi u bulju uguro. Pa majku vam jebe, nemam ja vremena da se zajebavam s vama. Pizda vam materina, mene čekaju bre ljudi, ozbiljne ljudi u barandi bre. Majke vam ga nabijem nezahvalne. Puh!